Komentare sali smo. After 400 meters, you have reached your destination. Destination on your left. Okay. Dobro jutro, ljudi. Znam da čujete glas. Nešto sam ne zaspavao nikako. Sinoć smo otvorili sve prozore u sobi da bi imali vazduha. I sad je u sobi toliko hladno. Rekao sam Tamari, iako izlazimo, moram da odmah založim vatru da bi vam se zagrijalo za posle, zato što... Otvorili smo prozore zato da ne bismo izgledali jako natečeni. A svako jutro kad ustanemo u različitim temperaturnim... Da, uvek se nadujemo i budemo onako. Jer bi me pitao, šta si sad operisala? Ali meni je glas. Ali meni je glas, ja ne znam šta se meni desilo. Sve u svemu idem da palim vatru. E, ljudi. Vratili smo se iz spa centra. Nismo bili predugo zato što je jako hladno. Bili smo u onim spodnjim bazenima. Temi, kakva linija. Došao sam ovdje, naravno, ugasila se vatra, a toliko nam je hladno. Tako da, ko će šta da radi? Mokri! Ko će šta da radi? Dušan će da... Loži. Tako je bre. Mrde, ne znam šta sam snimao, ne znam kad sam se posljednji put javljao, ne znam šta se danas desilo, ne znam šta se juče desilo, ne znam šta se desilo uopšte ovog mjeseca, zato što menjamo iz dan u dan destinacije. Sve u svemu, 20 do 10 je uveče i rešili smo Tamar i ja da nešto pojedemo nakon doručka. Po cijel dan smo radili, vlog nas uzima maha, tu su i slike, ne znam, kažem vam, danas smo išli, slikali smo, i da, moram da vam kažem, privukli smo, bilo nam je čak i malo sunčano u jednom momentu, tako da ja mislim da smo mi sve iskoristili i privukli, i snijeg, i sunce, i loše vreme, i lepo vreme, tako da, neću da se žalim. Sve u svemu, tu smo, idemo da jedemo. Snimat ću vam poslije nešto, zato što danas nisam snimao ništa i to je to.
E, taman kad pomislim da... Čekaj. Taman kad pomislim da li me sad vi uopšte vidite. I moram da sad nađem na navigaciji. Joj, stanite. Moment jedan. Taman kad pomislim da se danas ništa nije desilo i da je generalno dosadan dan. Život me demantuje. Samo moment jedan. Znači, vi ne možete da shvatite koliko je klizavo sad ovdje. Zaledilo je kao... Kao da smo u Austriji. Šta se desilo, da vam ispričam? Došli smo Tamar i ja u neku pizzeriju Primavera. Mislim da je palo. Okay. Došli smo u neku pizzeriju... Čuti! Znam. Došli smo u pizzeriju Primavera, jedinu pizzeriju, jedini restoran koji je radio, pošto smo mrtvi gladni. Tamara je zaboravila keš, a ja sam, ja kod sebe imam samo karticu. Međutim, ovo je ovdje restoran, samo smo mi bili gosti. Hoću da kažem da nije baš prometan i to, i aparat za karticu im nešto baguje i pokušavali smo par puta da platimo. I ne može! I sad evo moram da idem do hotela kolima, da uzem keš iz sobe, da se vratim po Tamaru. Tamara je morala da ostane zato što je, nisu nam verovali da ćemo da se vratimo. Tako da ništa, eto. Ali dobra je bila pizza, moram da vam kažem. Prvo kada je stigla Tamara se nešto šokirala, bila je u fazonu, ovo neće da valja uopšte. Međutim i njoj se poslije toga svidjela. Sva sreća pa nam je hotel tu, kilometar i pol. I sva sreća imamo kola. Bože da nemamo kola. Inače ljudi, pre 5 dana kada sam pričao sa Tamarom, komentarisali smo after 400 meters you have reached your destination on your left. Okay, thank you so much. Pričali smo Tamar i ja, to jest komentarisali smo kao jao i sad 5 noći u Austriji, kao al će to da bude dugačko, imamo vremena da radimo sve. Ljudi, to je tako proletalo. To je bukvalno mi trepnuli nismo. Aha, ja sad skrećemo ovdje. Izvinite, držim kameru. Pošto nemam onu opremu. To je tako proletelo, ljudi, mi... Destination, onda your left, ok. Znači, kako me zbunjuje ova navigacija. To je tako proletelo. Aha. Bravo, Dušane. Šta cviliš? Tako nam je proletelo i pravo da vam kažem, radujem se što sutra idemo za Englesku i što... Preko sutra ćemo biti pola dana u Srbiji, to jest jednu noć. Već sam se čuo sa mojima i rekao sam Bixiju malo pre da kada budemo sleteli u Beograd, da ću odmah da sednem u auto i da dođem za Kragujevac, makar na jednu noć, čisto samo da se psihički restartujem. Znate, ono, evo, Tamar i ja se slažemo fenomenalno, znači bukvalno teče sve. Ali kada se sa nekim dve nedelje konstantno, 24 sata i tako, još 10 dana koliko ćemo da budemo zajedno. Normalno je da ponekad se i unervozite i malo počnete da nervirate jedno drugog. I ono, bukvalno, mnogo mi je smiješno kad kažemo, na primjer, desilo se posljednje par dana se svađamo kao ludi nešto. Bukvalno, meni sve smeta što ona kaže i uradi, njoj sve smeta što ja kažem i uradi. Bukvalno tipična priča. Kako zove, rekao sam, znaš šta, čuti. Nerviraš me mnogo, ali te volim, ali me nerviraš mnogo i samo ćuti. Zato što provodimo vreme zajedno. Tako da, zaključak priče je bio, radujem se što ću imati jedan dan u mom Kragujevcu lepo. Odo po... pare. Narode, stigli smo u sobu. Operacija, plaćanje pice, uspješno završena. Moramo da malo posredimo, znam, pisali ste nam da smo neuredni, a mi nismo neuredni, nego samo je vlogmas u pitanju. Vatra je založena, imamo još jedno drvo ovdje. Ne znam kako ćemo preživjeti, ali dobro. Sutra rano ujutru moramo da ustanemo. Idemo, imamo let u 10:30. I... ništa, to je to. Moramo sad idemo da sredimo sve slike što su nam ostale, a imamo bogovaca slika. I to je u principu to. Hvala vam što ste gledali i ovaj vlog od 3,5 sekunde. Nadam se da vam se svidio i da je brzo prošlo dok ste trepnuli. I da je brzo prošlo dok ste trepnuli, zato što je toliko i trajao. Jeste.
Meni se dopada, ja sam se subscribe-ovala, najstavi. Tako da, vidimo se, ukoliko se desi nešto poslije snimiću, ukoliko se ne desi, laku noć. A ovo sad snimam, ako se bude nešto desilo, vidimo se poslije.